Benzinu, znam. Šta je ovo iza, Mija? Ništa. Pogledaj, livo. I Boga me dvije. Ne znam, gdje Mija, di smo ovo došli? Nema pojma, bit ću u Berlinu smo. Pa, nije ovo Berlin. Evo lagano, slikavanje. Ostavi, ako želiš kraj. Kad se razbudi. Imam ideju, vodim vas na klizalište. To je divno. Jel može? A ti si karantilu strašan. Jel može? Bar... Da su ženski. Da, zato što je najpunija. Zato što je najpunija, zato što je najpunija. Gle materijal. Ovo je pravi. Dobro, njemu smo možda natočili talijansko vino, jedno jako vrhunsko vina što se tiče Italija. Evo došli smo u Dino Takrobata, jednu kućicu, ja mislim da ću ovu zimu raditi kod njega za Božić i za Novu godinu i ja mislim da će to biti svi da se pomalo kupi, vina je, francuskega našega, kruto malo, ali bit će našega. Nema našega, viš da je u kurcu, on samo strana. On je